Zdravo živo. Eto, došla i druga drvitska tehnika za čišćenje duše na red. Da je, kažemo, nju možda prihvatamo, da je nazovemo prihvatanje stanja. Tako nekako o tome se i radi u njoj. Vrlo je jednostavna, vrlo efikasna. Dakle, isto ću da podsjetim, čovjek treba da se, ne mora ni da se vrati u tu prvu traumu koju je doživao. Vidjet ćete u sledećem, ima tu još jednostavnija tehnika. Dobro je, Rale, ajde. Ajde da pođemo ovamo, ovde nema trnja, ajde, dođi. I ne mora ni da se seti čovjek tih trauma, kažem, to će u sledećoj tehnici. U ovoj će da radimo, dakle, vratimo se u detinjstvo, postanemo to malo dete i onda ako lečimo, recimo, brigu iz sebe, nećemo više da brinemo, ili ljubomoru, ili bilo šta. Setimo se koji roditelj je imao koji je bio ljubomoran, u kome smo mi videli tu ljubomoru, ili koji je imao brige, ili mržnju, ili šta god hoćemo da izlečimo iz sebe. Dakle, vratimo se tu, mi smo to malo dete i onda pogledamo roditelja, recimo lečimo mržnju, pogledamo ga i kažemo, možemo da ponavljamo, sad pazi, opet tu postoje tri stavke, možemo da ponavljamo ti mrziš, ti mrziš. Dobro je, Ratko, dobro je, ti si hrabar okuče. Ti mrziš, ti mrziš, posle par ponavljanja slika se odmah menja. Ovaj u slici, taj roditelj ili ko, on se, promeni se nešto u njemu, postaje besan, recimo. Čim uoči promenu čovjek, odmah treba da ponavlja besan si, besan si. Dakle, potvrđuje i prihvata to stanje koje vidi kod druge osobe. On onda može da postane tužan, recimo. Aha, tužan si. Mi osvešćujemo u sebi tim ponavljanjem to stanje koje vidimo. I mi se polako penjemo opet te stepenice duše, prolazimo kroz ta osjećanja i isplivavamo na vrh jedno po jedno osjećanje. Dolazimo onda u ta pozitivna osjećanja, ali ne prekidamo dok ne dođemo u spokoj. Spokoj je, rekli smo, ta apsolutna vera u dobro. Znači, prođe se i radost i sreća, sve to, zagrljaj sa roditeljem i dođe se u stanje spokoja. U tom spokoju sve je dobro, nema dalje. Dakle, može tu i da se pita duša, jel treba još nešto, odnosno ta slika, jel još nešto treba. Slika kaže ili ne kaže, ali uglavnom kad se dođe u spokoj, tu se prekida sav rad. Sad, čovjek to isto može da uradi ukoliko gleda sebe, ne gleda kao Luisa Hay što kaže da se gledaš u ogledalu. Ja sam to probao, to na mene ništa nisam postigao. Međutim, kad sam ja zamislio da se gledam u ogledalu, to je već nešto sasvim drugo i to tako lepo funkcioniše. Dakle, isto može čovjek koji u sebi ima mržnju, može da proba na taj način da zamisli sebe u ogledalu i onda da sebi to priča isto kao ovde priča o roditelju. Na ovaj način se trajno otklanjaju sve negativnosti iz čovjeka koje čovjek želi da ukloni iz sebe. Svako je sposoban da iz sebe na ovaj jednostavan način ukloni bilo šta. Dakle, u ovoj čaroli čovjek se ne bori ni protiv čega, nego samo prihvata i konstatuje to što vidi. On ne usmerava svoju viziju ka nečemu, nego samo potvrđuje ono što vidi, a kad potvrdi, ono se samo menja. Sem toga što on priča, što može da priča, dobro je, Rale, ej, znam da imaš i ti nešto pametno, ali, znaš, hoću da te razumem, šta to hoćeš ti meni da kažeš. Sem što može čovjek da priča to, da potvrđuje to stanje, on može da kaže, recimo vidi majka besna, on može da kaže, dobro, besna si i šta si još?
slika se odmah menja, odmah se promeni slika u nešto drugo, čim mi to potvrdimo i prihvatimo. Ona postaje tužna, dobro, tužna si, šta si još? Ona je u beznađu, dobro, u beznađu si, šta si još? I na taj način isto isplivavamo gore sve do spokoja. Takođe, možemo i šta još imaš, šta imaš da mi kažeš? I ono ti kaže nešto. Dobri, šta još imaš da mi kažeš? Ono ti opet kaže nešto tamo. Drugo, treće, sve dok ne dođemo opet u tu ljubav gore, prođemo sve to, radost, sve, i dođemo u spokoj, kako je sve dobro. Dakle, na ta 3 načina, to je ista čarolija, odnosno tehnika, kako god hoćete da je nazovete, prihvatanje tog stanja stvari. I samim tim otpuštanje, dolazi čovjek i do razumevanja, podsvesnog razumevanja, podsvest to usvaja i on prestaje da bude, da ima tu karakternu osobinu koju je čistio na taj način iz sebe. I to trajno se dešava, trajno se otklanja ta karakterna osobina. Dakle, briga, ljubomora, posesivnost, stid, krivica, bilo šta. Bilo šta. Ukoliko vam ne ide slučajno to, nađite onda prvu traumu kad se desila i onda isto ovo može da se uradi kroz tu prvu traumu koje se sećate. Ali kao što sam rekao, za mnoge stvari čovjek nema svesno sećanje odakle mu to potiče, jer tada je bio i beba i sve slično u stvari. I onda smo prinuđeni da pretpostavimo neko stanje stvari, a čim možemo za jednu stvar da pretpostavimo, onda možemo i za sve. Samo dozovite koje je to najranije sećanje koje imam na to i onda se to pretpostavi, odnosno zamisli se. Ne mora uopšte čovjek svesno se seti toga. Eto, to bi bila ta druga tehnika, vrlo jednostavna, vrlo efikasna. Probajte dole, pišite u komentare šta ste uspeli, kako ste uspeli, da li ste uspeli. Ako nešto ne ide, pitajte i podelite sa drugima do čega ste došli. Pa se čujemo i vidimo u drugim videima. Neka vam se desi nešto mnogo lepo. Sve vas voli, ljubi vaš Drvid Šumadinac. Aj, čao.